A, ja se zanela. To je zbog đumbira. Da. Dobrodošli u Karnesovu kuhinju. Da. Danas spremamo jedan specijalitet baš sa đumbirom. Ja ne znam tačno kada se đumbir pojavio u srpskoj kuhinji, ali sada ga ima svuda. I u koji god restoran da odete ili da nešto jedete, pijete, uvek čujete, a jel sa đumbirom? Ne znam šta je čar i tajna đumbira, ali ja ga obožavam i dok budem spremala ovo jelo sa đumbirom, ovako ću staviti 3-4 komadića, preliti vrućom vodom i napraviti svoj čaj koji je odličan za smirenje, za glasne žice, za lepotu, za svežinu. Toliko. Idemo sada dalje da spremamo ovo jelo koje se zove slatko-ljuta piletina u sosu koji čine grašak, mesni narezak karneks, piletina, crni luk, pirinač i možemo da počnemo. Dakle, ovako. Za ovaj recept uzimam lepo pileće meso, znači od pilećih grudi. Samo da pripremim sebi ovo. I izrezat ćemo ga onako na tanke, da kažem, rezance, na primjer. To sve treba da zaliči malo na nama sad već poznatu kinesku hranu. Znači, ovu piletinu lepo ćemo da stavimo u jednu činicu, da je dobro posolimo i pobiberimo. I sad će ta piletina, što se kaže, malo da odmori. A dok mi ovde odmaramo našu piletinu, s druge strane spremamo sos koji se sprema od čuvenog sad već đumbira, koji ćemo iseckati ovako na neke sitnije parčiće. Đumbir je iseckan. Zatim nam treba za sos med, s tim što ću ja jednu kaščicu meda da prvo stavim u svoj čaj, normalno, jer mi je vrlo važno da popijem topli napitak pred ručak. Kažu da je to odlično zato što pospešuje varenje. Dakle, ubacujem med. Ja ću sad staviti 2 kaščice, ali mislim da uvek recept treba probati. Tako. Soja sos. I ljuti sos. Sad budite vrlo obazrivi sa ljutim. Možda je bolje dodati nego preterati. To je moj sos kojim ću ja posle preliti meso koje počinjem upravo da spremam. Dakle, ovako. Uzimam crni luk. Tako, to ću posle da ubacim u tiganj. Uzimam karneks mesni narezak koji ćemo da izvadimo. Sada ćemo da iseckamo ovaj naš mesni narezak ovako na krupnije kockice. Tako. I sad su nam svi sastojci u stvari spremni za prženje. Dakle, krećemo sa piletinom. Sad ćemo tu da dodamo lepo ulje. Da, čujete kako piletina pevuši. Idemo sada lukac. Malo da smanjim ringlu. Tako, piletina treba sa obe strane da bude ovako lepo reš, kao što nam je sa jedne. I sada ćemo da dodamo narezak. On je
je već dao neki šmek kao neka lepa kobasica. Luk je naravno počeo da deluje. Nemamo pomoći oko toga. Ne, kažu neki ljudi da treba luk staviti prvo u vodu da ne bi bio ljut kod seckanja i kod prženja, ali meni to nikada nije pomoglo. Ja se uvek isplačem za sve pare. Ali dobro. Sada dodajemo grašak. Što su lepe boje. Sećate se našeg čuvenog filma kada kaže žuto, zeleno, narandžasto, što više boja, to je zdravija ishrana. Dodali smo pirinač. Da, to sam zaboravila da vam kažem, a vrlo je važno. Pirinač sam spremila pre. Skuvala sam ga u vodi i pripremila, znači ranije za ovaj ručak. Uvek zapamtite da se pirinač stavlja u vrelu vodu. Znači, kad ključa voda, stavite pirinač i onako počinje da pleše i da đuska. Ako se to ne dogodi, zalepit će vam se za šerpu i onda imate problem. I sada ćemo na kraju preliti naš divni sos koji super miriše. Samo da proverim još jednom. Da, to je to. Sada ubacujemo naš sos. U stvari ovdje smo zapravo naučili kako da pravimo slatko-kiseli sos, što je danas vrlo popularno, naročito kod dece. Evo ga. Naša piletina je gotova i ja ću sada da je probam. Jao što je dobro. A ovaj đumbir mu daje ljutinu. Super. Gotovo. Gasim i serviram. Naše jelo je gotovo. Sada ćemo da ga serviramo. Ovaj tanjer mi je odličan. Tako. Sad ću lepo to da pokažem kako izgleda. Što bi mogli da probate. To bi bilo top. Uzet ću malo matičnjaka ovako. On kad se preseče miriše na limun. Tako da se super u stvari slaže sa ovim našim đumbirom i uopšte slatko kiselim sosom. Evo ga. Moje jelce je super gotovo.